Trener Crvene zvezde Anton Bukelić istakao je pre svega Feri Gruša Motera i rekao da su njegovi igrači spremni došli na meč. Pre svega čestitam Šamotu na Feri korektnoj igri, čestitam ovom golmanu na izvanrednom večeru i danu. Mi smo već posle dva poraza se našli u veoma teškoj situaciji. Jedini izlaz nam je bila pobeda ovde u Šamotu. Zato smo se pripremali od ponedjeljka, gledali snimke i odigrali utakmicu onako kako smo se dogovorili. Svako od igrača je odradio ono što smo i radili na treninzima, svaki je odradio svoj zadatak. Iako smo bili relativno ta mlada ekipa sa bekovima, srednjim bekom i levim bekom, svi su dali svoj doprinos i u odbrani i u napadu, tako da mislim da smo zasluženo pobedili ovu utakmicu. Za Crvenu zvezdu bila je ovo teška utakmica posle izgubljena dva kola, ali su golmanske odbrane bile presudne, rekao je Janko Gemaljević, golman Crvene zvezde. Pa, kao što je šef rekao, je teška utakmica u teškom trenutku za nas. Prva dva kola smo izgubili, isto kao i domaćin. Znali smo da nas očekuje ovde vrući teren i teška utakmica. Oni su iskusna ekipa, ali i oni su u problemu sa dužinom klupe do neke kao i mi. Večeras eto presudili su te golmanske odbrane. Ništa, da čestitam domaćinu na dobroj igri i moje ekipi pre svega na prvim bodovima u Superligi. Zdravstveni problemi itekako su uticali na oslabljenu igru Šamotera, po rečima Slobodana Jedoksića, koji je pre svega čestitao Crvenoj zvezdi na pobedi i istakao da je zvezda umela da kazni greške. Pa ja mislim da je sve rečeno. Ja čestitam Crvenoj zvezdi, stvarno su večeras imali bolje veče nego mi i jedna vanserijska utakmica Gemaljevića koji je večeras držao ekipu Crvene zvezde sve vreme u igri svojom sigurnošću, doveo do pometnje kod naših igrača, uvukla se nesigurnost, niko nije smeo da šutne i kad se šutnulo to je bilo, da kažem, kako ne treba, mekane lopte, kilave, sve u strahu, sve u suviše respekta u datom momentu i onda ne možete da očekujete. Borili smo se, stigli smo utakmicu, onda smo nekim svojim greškama opet dali tri lopte u ruke, oni to iskoristili, nemam šta da dodam, znači zaslužena pobeda bez daljnjeg. Ja samo želim da bi što pre, da kažem, budemo kompletni, jer nije sada da pravim alibi ili da kažem nešto, ali stvarno puno problema zdravstvenih, puno, evo večeras ponovo Vranković otišla usta, znači opet par dana pauze. Ja stvarno ne znam da li je ova situacija takva kakva jeste, da mi ne možemo da sastavimo, ako kažem da smo prošle nedelje imali dva treninga koja su kompletne, koja su zadovoljavajuća, onda ne možete da očekujete da bude bolje tokom utakmice. Mi ćemo pokušati da to rešimo tokom sledeće nedelje i da pokušamo da nađemo par igrača koje ćemo, da kažem, pokušati da opet dovedemo u Aranđelovac, da pojačamo ritam treninga, da podignemo nivo treninga kako bismo mogli da očekujemo i bolje rezultate u utakmicama. U svakom slučaju, jasna je stvar da posle ovog poraza mi moramo da gledamo našu šansu u priči sa ekipama koje će biti u donjem delu tabele i koje će se boriti u play-outu. Golman Nikola Mitrović nije krio razočarenje porazom u trećem kolu Arkus lige. Pre svega da čestitam kolegi na izvanrednoj partiji i ekipi Crvene zvezde na fer i korektnoj igri. Pa mislim da je šef sve rekao, uklasta nesigurnost, promašili smo dosta otvorenih čistih šuteva, i onda je utakmica kako krenula je krenula. Posle toga stigli smo, opet na našim greškama smo odradili to i izgubili na kraju.